O da, konačno, danas je moj rođendan. Jedva sam čekala da okrenem taj list na kalendaru, obožavam rođendan. Ovaj dan je samo za mene. Danas sam kraljica. A evo i moje rođendanske kapice. Idem da slavim. Mama, tata, tako sam srećna. Doneli ste mi poklon, jeli? Naravno, draga. Evo, uzmi svoje poklone, sve za tebe. O, hvala. Ej, meni je rođendan. A zar mi nećete čestitati? Šta? Nema ni poklona za mene? Mama? Da, poklon. Imam ideju, čekaj. Evo ti. Sada idi, ne smete nam da slavimo rođendan. Šta je ovo, novčić? Koji je to poklon? Oni me uopšte ne vole. Baš je ukusno. Pa dobro, gubitnice. Hoćeš li zalicu? Ne može, moje. Idi da se odmoriš. Jel tako? Dobro, i ja ću nešto smisliti. O, šta li ovo? Moram da vidim. Jao, stara prljava lizalica. Fuj. Odvratno. Hej, ovamo. Požurite. Da, stavite ovde. Ne, to nije u redu. Ja želim baš ovakvu tortu. Jel vam jasno? Da, bit će urađeno. Sad ću ukrasiti vašu tortu zlatom. O, kako lepo curi. Eto, sad je sve kako treba, jel da? Pogledajte. O, hvala. Imam mi još malo ukrasa. Ovo će biti najlepša torta i najskuplja. Jao, oduševljena sam. Samo je pogledajte. Još jedan detalj i... Eto, doviđenja. Wow, cool. Super. Hajde, odlazi odavde. Dakle? O, kako zanimljivo. Sad ću pozvati nekoga. O, evo ih. Hvala vam puno što ste došli. Hajde da mi napravimo tortu. Prvo treba premazati kore kremom. I razmazati sve. Super. A zatim sljedeći sloj. I posle ću premazati tortu sa strana. Hvala vam puno na pomoći. Vi ste baš super. Ispalo je mnogo lepo. Ukusno. O! Stavit ću ovo ovde i napuniti vodom. A zatim dodajem pesak. Odlično! Ostalo je postaviti morsku dekoraciju na dno. Tako je. A zatim ću dodati lepe ribice. Kako su slatke i prelepe. Polivajte male. Da. Odozgo ću staviti tortu i ukrasiti je. Wow, ovo je pravo morsko čudo. Izgleda sjajno. Ukrasit ću tortu sa strana, tako je. A ovo ću staviti u sredinu. Šta? Kako je to moguće? Ovako će biti mnogo lepo. Padam! O, ne! Jao! Moja glava! To je bilo baš smešno. Smotana. Sad ću ja da ti pokažem kako treba. Ovo ćemo okačiti tu. Da, savršeno. Šta? Ne, to nije lepo. Uzimam stari krevet. Da, tako je. Šta to radiš? Sad čekaj. Ja imam bolju ideju.
što mi ne treba. Aha, još malo. Jao, šta ona radi? Šta se ovdje dešava? Ne razumem. A sada to treba pomeriti, tako je? Gledaj, sad će biti jako zanimljivo. Treba mi heftalica i tanjirići. Odlično mi ide. Ovo će biti morski kauč. Super! Ispalo je divno. Da. A ovo je moj jastuk. Eto. Jao, to je odvratno. Hej, ovamo. Slušam vas. Dakle, treba mi ovo. Naravno. Eto, vaš tepih je spreman. Izvolite. Hvala. I dodat ćemo još nešto. Ovo je morski tron za vas. Stavit ću ga ovdje. Trenutak. Sad ću ga raspakovati. Eto, možete da sednete. Sa zadovoljstvom. Hvala. Šta? Šta je ovo? U stvari, mogu staviti ribicu ovdje. Da. I seći ću još jednu. Super. A zatim ću je malo obojiti. Aha, tako je. Gotovo. Imat ću zid sa ribicama. Wow, ispalo je prelepo. A ovu lepotu stavljam ovdje. Ovo ide ovdje. I naravno treba mi sjajna meduza. Okačit ću je tu. Šta? Ovamo, slušaj ovamo. Uradi to za mene. Važi, bit će urađeno. Trenutak. Moram da budem tih. Držim vas. Hvala, vi ste moj spasilac. Nema na čemu. Doviđenja. Idem ja. A što, gde ćeš? Nisam uspeo. Dobro, hoću onda ovo. O, da, sad sam zadovoljna. To je predivno. Oduševljena sam. Ovdje je tako udobno. Jako mi se sviđa moja soba. Ne. Ovamo. Treba mi moja šminka. Da, hvala. Ćao dušo. Sad ću te našminkati, ne brini. Bićeš lepotica. Dakle, prvo oči. Nacrtat ću ti strelice. Kakve oči. Lepota. Ali to još nije sve. Treba dodati šljokice. Draga, izgledaš divno. Malo ću ti naglasiti usne. O, da. Ti si savršena. To ni sve, čekaj. Još par dodira. Mnogo ti lepo stoji, Zlatel, znaš. Šta je? Ja mogu li ja? Naravno, izvoli. Ne. Šta sad da radim? Tačno. A mogu sama da se našminkam? U čemu je problem? Bit će super. Wow, pogledajte kakve lepe senke. Sviđa mi se. A sad ću staviti ove perle. Wow, divno. Sviđa mi se. Ali nešto nedostaje. Dođi ovamo. Da, ti. Hajde, stisni mi usne. Ups, pusti me. Izgleda da su usne gotove. A sada kosa. Moram je očešljati. Eto, ovako je mnogo bolje. Lepota. I dodat ću još par lepih šnalica. Da, ja sam predivna.
će ispasti. Wow, pogledajte, ja sam prava morska kraljica. Jako sam zadovoljna. I meni treba nova odeća. Dakle, ova haljina ne odgovara. Možda da probamo ovo? Dobro, ne. O, da. Pogledaj, draga. Ovo je stvoreno za tebe. Baš mi se sviđa. O da, ja sam divna. Sviđa se i meni. Ti si fenomenalna. A ti si onako. Hej, čao, čao. Ćao. Čekajte, dođite ovamo. Pogledajte, zar to nije lepo? Bravo. Nije loše. Gde ćete? I stanite. Ćao, kako vam se sviđa ovo? O, bravo, draga. To je divno, baš si se potrudila. Super je. Srećan rođendan. O, hvala. Dakle, nas dve smo ostale same. Izvoli, jedi dušo. Hvala. Baš im je lepo tamo. Dobro, zamislit ću želju i... Wow! Ljudi! Hvala vam puno! Mnogo mi je drago! Wow! Kako je dobra ova torbica! O, da. To je baš ukusno. Sviđa mi se ova torta. Koji smor. Šta? Ovo je stvarno dobra žurka! Svi plešu! Zabavljamo se! Da, ludujemo! Kako to? Hoću ja tamo. Jao, pa dobro. Idem kod nje. Hej, Liv. Ovo je za tebe, izvoli. O, wow, hvala! Hoćeš da plešemo? Naravno. Ajde! Zabavljamo se, ljudi! Wow, kako je lepo u okeanu! A šta je to na dnu? Hoću da uzmem? O ne! Hej, ja sam je prva videla! Stanite! Ups, nešto nije u redu. Školjka se otvara. Šta je to bilo? Dobro je. Samo san. Ok, vreme je da se spremim za školu. Šta mi je to na ušima? To su škrge. Kakva noćna mora. Šta je na rukama? Da li to osim? O ne, to je krljušt. O ne, šta je sa mojim nogama? Šta? Ne mogu da verujem, imam rep. Skloni ga odmah. O ne, odakle mi rep? Samo ne to. Jao. Jao, vreme je za školu. Šta da obučem? Pa ja imam rep. U redu, onda danas ne pantalone, nego suknja. Odlično. Sada treba da se našminkam. Lepa sam. O ne, ne sviđa mi se ova haljina. Definitivno ne ide uz more. Treba naći bolju haljinu. Da, ovako je super. Divna sam. I ova ogrlica izgleda sjajno. Dodat ću još malo aksesuara. I eto. Kako da navučem pantalone na rep? To je nemoguće. Treba nešto smisliti. Tačno, makaze. Sad ću iseći odličnu haljinu od farmerki. Da, kakva lepota. Sviđa mi se. Kako je vruće. Treba popiti vode. Jao, veoma mnogo pijem. Šta je ovo? Tačno. A šta ako napravim ogrlicu od flaša? Izgleda prelepo. Da, mnogo mi se sviđa. Gledajte. Ovo podsjeća na cveće sa dna okeana. Ups. Moram hitno da se spremim za školu.
Čak i kao sirena moram izgledati prelepo. Moji pomoćnici pomažu mi da se spremim. Koji ranac da izaberem? Ne, sve nije to. Wow, kako cool! Da, sviđa mi se. Hitno treba da podelim to na društvenim mrežama. Wow! Jake mi je stavio like. Završila sam sa pravljenjem super frizure. Da vidimo šta je spalo. Wow, kakva prelepa kosa. Divne. Okej. A sad ću da stavim svoj omiljeni parfem. Da. Ups. Ja sam napravila super traku za kosu. Skratit ću višak, a nadam se da će se mom momku dopasti. Okej. Vreme je da idem u školu, a mislim da skačem u školu. Jao, svima čudno gledaju. A da li nikada nisu videli sirene? Šta ti je s nogama? Postalo si riba! Što? Ne! Jao, fuj, mirišeš na ribu. Povratit ću. Ma ne! Kakva noćna mora? Tako sam nervozna. Znoje mi se dlanovi. U redu, moram da se smirim. Ne obraćam pažnju na njih. To je Jake. Zdravo! Jao, zašto Jake uvijek izgleda tako divno i savršeno? Tako sam nervozna. Ups. Ćao, Jake. Zdravo, Sheila, dugo se nismo videli. Skoro sam zaboravio da imaš rep. Joj, šta je s tvojim rukama? One su mokre, gadno. U redu, vidimo se na matematici. Kako je klizavo. Joj, udario sam glavom. Treba mi pomoć. Zdravo, Jake. Ja sam tvoja pomoć. Ustani. Sad ću ja pasti. Kako slatko. Uhvatio si me. Tako si lep. Hajde da se poljubimo. Hej, šta radite? Pusti nas, Sheila. Odlazimo. Hajmo, Jake. To nije fair. Kakva lepa devojka. Šta? Kome on govori? Ja sam ovde. Pa to je Tiffany. Jao, kako odmah nisam shvatila. Zdravo, lepotana, Jake. Možda bismo mogli izaći na sastanak? Sastanak? Da, Tiffany, želim da budem sa tobom zauvek. Ali on je bio moj. Mili Jake. Pevat ću ti arije sirene. Jao, ponovo je Tiffany sve pokvarila svojom hipnozom. Daj mi to. Eto ti. Ovako je bolje. Šta je bilo? Šta se desilo sa mnom? O ne! Kakva noćna more, odakle ovde toliko balončića? Tako su čudni. Šta je ovo? To je ikra, ne! To mi ne treba, idem! Gde je opet pobegao? Jao, šta ste ovde napravili? I da li ja sve treba da čistim? Devojke, sad ću vas naučiti pameti. Dođite ovamo. Posle časova svi ostajete da čistite školu. Jel vam jasno? Jake, zdravo. Tu sam. O ne, opet ona. Jao, kako da nateram Jakea da obrati pažnju na mene? O ne, učitelj će sada pozvati nekoga na tablu. O ne, nadam se da to neću biti ja. Ni ja. Mogu li ja? Znam kako da rešim zadatak. Ne, ovaj zadatak će rešavati Jake. Da. Ja? Kakav je ovo dan? U redu. Sad ću ponovo dobiti dvojku. Šta da radim? Ne znam kako se ovo rešava. Da je neko tu da pomogne. Ali to je lako. Mogu pomoći
pomoći Jakeu? Sad ću napisati odgovor i poslati mu ga. Eto. O ne, nisam uspela. Ne mogu dobaciti papirić do njega. Sve u redu, Sheila. Sad ću ga podići. Sad ću... Čak ni ne pomišljaj. Rešavaj zadatak. A šta da radim? Sad je moj red da pomognem Jakeu. Moj čarobni ranac može da začara učitelja. Ha, uspelo je. Šta? Ovdje? Odakle? Čekajte! Gušim se! Šta mi je? Sad je sve u redu. Ajde, Jake, rešavaj, bre! Odmah! Odlično. Samo ja mogu spasiti Jakea. Uzet ću moja pera. Staviti na udicu. A sada neka učitelj pokuša da uhvati. Ha, on je sada ribar. Da, uspelo je. Hajde, Jake, brže uzmi puškicu. Devojke, super smo. Spasile smo Jakea zajedno. Hvala vam, devojke, vi ste najbolje. A gde ćete? O ne, opet sam ostao sam. Sve jasno, to je Liv. A Rok zvezda. A kakva je to pjena svuda? To je štreberka sirena. Ona je mnogo pametna. Jao, sad je sva soba u peni. A Lisa i Liv su besne. A i Amber je isto zbunjena. Šta? To je neki plan. Zanimljivo. Hoćete da sredite 3 nove kuće? Cool! Hajde da krenemo. Liv počinje prva. Ona uzima limenke boje. Kakva će to boja biti? Bela? Ozbiljno? Crta nešto zanimljivo. Neki smajlići. Ništa ne razumem. Gledajte. To je tako lepo išarala je svu kuću. Ti si pravi ulični umetnik. O ne, pazi! Popela si se previsoko. O ne, sad ćeš pasti. Liv gubi ravnotežu. Maše rukama, pokušava da se drži, ali ne može. Hvala, Lisi. Ona je stigla baš na vreme. Okej, sad je tvoj red da ukrašavaš kuću. Ona također želi neku dekoraciju. Otvorila je svoj roze kišobran i uzela neku sjajnu traku. Ups. Da vidimo šta će ispasti. Wow! To liči na glavu prave meduze. Neverovatno. To je zaista prelepo, jel da? Pipci sijaju. Prava živa meduza. Ali se oduševljena. Ali to nije sve. Pogledajte šta dalje radi. I sekla je nešto zanimljivo. Wow, lepota. O ne, dakle ovakav jak vetar. To je neka kutija na kojoj piše Amazon. Sve jasno, to je Amber naručila. Hajde da vidimo šta je unutra. Jao, to je neka čudna stvar koja izgleda kao naučni uređaj. Hajde da vidimo kako radi. Wow, unutra je neka pena. Zanimljivo. A šta će dalje biti? Odlučila je da ofarba korale. Cool. Odlično je ispalo, jel da? Jao, gledajte. To je neverovatno. Amber je oduševljena rezultatom. A vi, devojke? I vama se sviđa ekstra? Čekajte, smislila je još nešto? O, to je neki prah. Ali šta će ti? Neverovatno. Ovo je prava magija. Sad ima puno ribica na svojoj kući.
Kako divno! Vaše kuće izgledaju zaista dobro. Ko je sada na redu? Liv, vidimo da si nešto smislila. O, gledajte, uzela je veliku školjku i doziva nekoga. To je njen pomoćnik. O, devojke su se uplašile. Gledajte, to je grozna crvena hobotnica. Pravo morsko čudovište. Devojke su pobegle. A Liv je zadovoljna. Jao, Alisa je nešto tužna. Njena soba izgleda prazno, ali ona je već nešto smislila. Wow, odlučila je da spoji dve boje, zlatnu i roze. Pitam se šta će ispasti od toga. Sad ćemo da vidimo. Uzela je valjak i počela da farba zid. Wow, to je neverovatno. Nikad nisam videla tako lepu boju. Šta je bilo, Alisa? Misliš da nešto nedostaje? Ok, možeš to popraviti. Wow, kakva tehnologija. Nisam očekivala da je to moguće. Ali moram priznati, tvoja soba izgleda ekstra. Šta se to čuje? A to je Liv. Ona ima svoj način farbanja. To je jako zabavno i ja bih voljela da probam, iskreno. Wow, na zidovima ostaju tako lepe fleke. Neverovatno. A gde ćeš baciti posljednju lopticu? Ups. Ovo sigurno nisi očekivala. Alisa je besna. A tebi je smešno? Ups, sad će biti tuča. Devojke, nemojte se svađati dovoljno. Kako smešno skaču. Šta je bilo? Wow! Amber nije gubila vreme i također ukrasila svoju sobu. Da, njena soba izgleda isto prelepo. Svaka ti čast, Amber. Ovo je moćno. A šta sad radiš? Treba ti krevet, razumem. I sirene valjda spavaju. Izgleda mnogo udobno. A šta ćeš sad uraditi? O, kakav lep tepih. A šta je ovo? Neka tabla? Wow, možeš crtati na njoj stvarno? Sigurno će ti biti korisna za učenje, jel da? Ovo su police. Znala sam da ćeš staviti knjige na njih. Svaka ti čast. Tvoja soba je postala tako udobna. Stočić, vreća za sedenje. I još malo knjiga. Da, prepoznaje se tvoj stil. O, ko ti smeta da čitaš? To je Liv. Ona ponovo nešto radi. Joj, kako glasno. Kad ćeš već završiti? Pa ti nisi normalna. Šta, imaš neku ideju? Wow, to je mnogo cool. Nisam očekivala, ali tvoj krevet je zaista brutalan. Slažem se da treba dodati još malo detalja. Wow, divno, baš kreativne lampice. I tvoja omiljena gitara. Da, tu je pravo mjesto, slažem se. Wow, svaka ti čast. Imaš tako moćnu rockersku sobu. A šta je ovo? Tvoji omiljeni bendovi? Cool. Da, svaka ti čast. Baš si se dobro potrudila. Mislim da si zaslužila odmor. Hajde, odsviraj nam nešto. O, da, to je pravi rock. Možeš da luduješ sad u svojoj sobi. O, a šta je kod Alise?
Koliko loptica na podu, nevjerovatno. I slatke mašnice. Nevjerovatno koliko odeće imaš, blago tebi. I ljuljaška je bila baš dobra ideja. Da, i ti možeš da se odmoriš. Verujem da si se umorila. Tako ti je zabavno ovde, svaka čast. Uživajte, devojke. Šta je bilo? O, devojke su ti došle u posetu. Hoćeš ih pustiti, a? Naravno da hoćeš. Tako im se sviđa tvoja soba? Nevjerovatno, sada možete zajedno da se igrate. Imate i ljuljašku, da? A šta je ovo? Neka modna revija? Zanimljivo. O, a sad su došli kod Amber. I njena soba se svima dopala, jer je zaista lepa. U njoj također ima puno zabava. Možete da crtate, da čitate i da učite. Ups. A sad je vreme da ocenite sobu Liv. I ona je sjajna.